Petar Pan. Jednom davno u Londonu živela je jedna divna porodica. Gospodin i gospođa Darling i njihovo troje voljene dece. Wendy, John i Michael. Jednog dana gospodin i gospođa Darling su morali da idu na jednu večeru. Wendy, vodi računa o svojoj braći. Potrudi se da legnu u krevet na vreme. Vraćamo se brzo, dušo. Budi dobra. Ne brini, mama. Lepo se provedite. Zdravo. Wendy i njena braća su večerali i onda ih je ona ušuškala u krevete. Zatim je sela i uzela da čita knjigu. Odjednom primetila je senku na zidu. Senka je brzo nestala iza fiokara. Šta to bi? Senka? Čudno. Sada je začula zvuk lišća na drvetu. Pogledala je u dvorište ka drveću i videla je dečaka kako leti po nebu. Wow, jel to dečak leti? Kako je to uopšte moguće? Wendy je shvatila da je jedini način da to sazna tako što će pitati dečaka, pa ga je pozvala. Hej, dečko, ko si ti? Ja sam Petar Pan. A ko si ti? Ja sam Wendy. Kako možeš da letiš? I zašto si tako kasno napolju? Pa, mogu da letim zahvaljujući vilinskom prahu vile Zvončice. Vilinski prah? Vila? Zar vile postoje? Naravno da postoje. Tražim svoju senku. Da li si je možda videla negde? O, znači ta senka je tvoja. Da, videla sam je. Eno je u mojoj sobi. Neće ponovo da se zakači za mene, pa se pitam šta da radim. Imam ja jednu ideju. Hajde, uđi. Petar Pan je uleteo u sobu, a Wendy je otvorila fioku. Iz nje je izašla senka. Wendy je otišla po iglu i konac. Petar Pan je držao senku za nogu, dok je Wendy nije ušila za cipelu. Hvala ti, Wendy. Sada mi moja senka neće pobeći. Wendy je bila radoznala da sazna još o Petru Panu. U toku razgovora on joj je ispričao sve o mestu odakle dolazi, čarobnom mestu zvanom Nedođija, koja je puna vila, gusara i izgubljene dece. Kada je sve ovo čula, Wendy je znala da mora da ode u Nedođiju. Možeš li da me odvedeš u Nedođiju? Da, zašto da ne? Da li mogu John i Michael da pođu? Što više, to bolje. Pre nego što je mogao još neku reč da izusti, Wendy je otrčala da probudi Johna i Michaela. Rekla im je da idu na jedan čaroban put i odvela ih je do Petra. On je bacio malo vilinskog praha na sve i oni su poleteli ka Nedođiji. Pratite me! Trebalo bi da se krijemo u šupljem drveću pre nego što nas gusari spaze. Wendy, John i Michael su pratili Petra i u čudu su gledali oko sebe. Sada je vreme da upoznate izgubljenu decu Nedođije. Zdravo svima, ja sam Wendy, a ovo su moja braća John i Michael. Da li ste se vi izgubili? Ne, Petar Pan nas je doveo ovde, mi živimo u Londonu. Da li imate roditelje? Da, imamo. Sada su izašli na večeru u grad. Deca su bila toliko uzbuđena što ih vide da su svi pitali Wendy gomilu pitanja i ona im je na sva odgovorila. U redu, dosta više. Vreme je za večeru. A šta je posle večere? Priče za laku noć. Mnogo vole moje priče. Znam ih mnogo. O, to je baš lepo. Svi su završili večeru i došlo je vreme za priče. Sva deca su se smestila u udoban krevet. Petar Pan im je pričao kako se borio sa gusarima i kako je spasio indijsku princezu Lili. Od tada gusari ga smatraju za neprijatelja, a Indijci za prijatelja. Zamahnuo sam svojim mačem i gurnuo kapetana u more. Onda ga je krokodil spazio i pojeo mu je šaku. Sada on ima kuku umesto šake, zato je i prozvan Kapetan Kuka. Tako je. Sva deca su zaspala posle priče, a Wendy i Petar su otišli do šume da se prošetaju. Petre, da li je ovo bila istinita priča? Naravno, uverit ćeš se i sama, ali pre toga hoću da te upoznam sa nekim. Petar je odveo Wendy do mesta na kome su živele vile. O nebesa, Petre, osjećam se kao da sam u bajci. Pa Wendy, ovo je zemlja vila, a ovo ovde je Zvončica. Zvončica je izgleda bila ljuta na Wendy i nije htela da razgovara sa njom. Pa je Petar bacio vilinski prah na Wendy i zajedno su odleteli do stenovitih planina. Petre! Pst, Wendy, ne tako glasno. Ako nas Kapetan Kuka čuje, nadrljali smo. Pa zašto si me onda za ime sveta doveo ovamo? Pitala si da li je priča tačna. Sad gledaj. Iz daljine je Wendy videla kapetana i uvidela da ima jednu šaku, a umesto druge, kuku. Sada je znala da je Petrova priča tačna. Hajdemo nazad pre nego što nas spaze. Kako su dani prolazili, deca su se zbližila sa Wendy.
Ona im je kuvala, učila ih novim igrama i čak je i ona pričala priče za laku noć koje Petar Pan nije znao. Petru se sviđala Wendy, ali je bio i ljubomoran što je ona bolje pričala priče i što je odjednom ona u centru pažnje. Mrzim kad Wendy ovo uradi. Ja najbolje pričam priče u celoj Nedođiji. Ovo je moj dom i mene svi moraju da vole, a ne nju. U međuvremenu, kapetan Kuka je čekao priliku da se osveti. Jedan od njegovih ljudi je čuo Petra Pana da govori o Wendy i rekao je kapetanu za to. Odlično! Hajde da vidimo ko je ta Wendy. Dovedite mi je. Wendy se pitala zašto je Petar ljut na nju. Odlučila je da ga pita za razlog. Petre, deluješ mi tužno. Šta nije u redu? Da li ti nedostaju roditelji? Roditelji? Ja čak ni ne znam ko su mi roditelji, niti šta to uopšte znači. Zvončica me je našla izgubljenog na moru. O, izvini. Nisam znala. Sve je bilo u redu dok se ti nisi pojavila. Bio sam omiljen svima, najbolje sam pričao priče u celoj Nedođiji. A sada svi hoće da čuju Wendine priče. Wendy, Wendy, Wendy! Wendy su povredile njegove reči. Briznula je u plač. Mislim da je došlo vreme da se rastanemo, Petre. Ostavljam i tebe i Nedođiju i nikada se neću vratiti. Otrčala je u šumu gde su je čekali ljudi kapetana Kuke. Oteli su je i odveli kod kapetana. Zdravo, draga devojko. Kapetan Kuka? O, izgleda da sam popularan. Najzad ću dovući Petra Pana na moj brod, zahvaljujući tebi. Doći će da te spase. Deca iz Nedođije su svuda tražila Wendy, ali nisu mogli da je nađu. Otrčali su kod Petra Pana po pomoć. Ne znam gde je, niti me zanima. Poslednje što znam je da je otrčala ka šumi govoreći da odlazi iz Nedođije. Mrzim je! Deca su otišla u šumu da traže Wendy, ali je nekoliko njih upalo u zamke postavljene od strane gusara. Oni su zarobljeni, dok su ostali uspeli da pobegnu. Petre, gusari su zarobili decu, moramo odmah da krenemo. Gde su oni sada? Na brodu kapetana Kuke znam gde se nalazi. Petar je smislio plan kako da spase decu. Sakupio je nekoliko njih i napao brod. Petar Pan, dobrodošao. Zar ovo nije savršen dan za osvetu? Kuko, ovo je između nas dvojice. Pusti Wendy i decu da idu ili ću nahraniti krokodile tobom. Ovog puta nećeš ostati samo bez šake. To ćemo tek da vidimo. Gusari su počeli da prizivaju borbu. Zvončica je shvatila da je to pravi trenutak. Polako je oslobodila svu zarobljenu decu. Kada ih je sve oslobodila, Zvončica je posula vilinski prah po Petru i Wendy. Uhvati me sad, kapetane Kuko! Ne možeš samo da odletiš. Čekao sam ovaj trenutak dugo. Stani! Kapetan Kuka je pokušao da uhvati Petra, ali Petar je odleteo do ivice broda i gurnuo je Kuku u more gde je krokodil čekao gozbu. Petre, hvala ti što si me spasio. Toliko sam se uplašila. Toliko mi nedostaju roditelji. Moram kući. Molim te, pođi sa mnom. Hajde da ostarimo zajedno. Da, Petre, pođi sa nama. Petre, pođi s nama. Ne, vi idite. Nedostajaćete svojim roditeljima. Ja sam došao u Nedođiju i ovde ne mogu da ostarim. Ja pripadam ovde. Petar Pan je odveo Wendy, Johna i Michaela nazad za London. Gospodin i gospođa Darling su bili presrećni što vide svoju decu ponovo kod kuće. Čuli su sve što se izdešavalo i odlučili da usvoje svu decu iz Nedođije. Petre, da li si siguran da ne želiš da ostaneš? Siguran sam. Hoćeš li nas posetiti? Naravno, svakog dana. Petar Pan je odleteo nazad za Nedođiju. Posećivao je Wendinu kuću kad god mu je falila Wendina priča za laku noć. Seo bi na prozor i slušao bi. I tako su oni živeli srećno do kraja života.